Ovo je rampa za koju se ne zna kad radi, kad ne radi. Nekad je spuštena bez razloga, a nekad stoji ovako. Nekad stoji ovako podignuta. I meštani svih ovih sela nisu sigurni kad rampa radi, kad ne radi. Pitat ćemo nekoga od njih. Sinoć je bila spuštena, a automobili su prolazili. Taj ću vam snimak pokazati. Dobar dan. Zdravo. Da vas pitam. Kažu da ova rampa čas radi, čas ne radi, da nikad nije sigurno da li će voz proći ili neće proći. Jel putujete vi ovde? Ste odavde? Jesam. I? Pa tako je, čas radi, čas ne radi. Ne, ali kad će čovjek da zna da li radi rampa, da li ne radi, uvek mora da bude... Pitanje. Jel bilo takvih slučajeva? Da je rampa podignuta, da voz proći. Sinoć su mi poslali snimak, spuštena rampa, vozila prolazi. To će da zaglavi ponekad ta rampa. Zaglavi? Da, da. I onda? Pa ništa, brate, neđe voz. Ljudi prigovore i oni dođe popravlja. Da, niko ništa ne popravlja. Kažu da do pre neki dan nije radila. Ko popravlja? Sad se desilo ovo ništa, pa malo popravljaju. Sad su se setili. Da, da. Sad su stavili kod Knjaževca ljude tamo na onoj rampi. Jeste. Izvinite što vas uznemiravaš. Ništa, ništa. Dao mi, upala se skoša slučaja. Vi odakle ste? Iz Piruta smo. A putujete često tamo? Da, da. Ništa, hvala, sve najbolje. Srećna nova godina. Dobar dan. Dobar dan. Prolazite ovde često? Da. Jeste sigurni u ovu rampu kad radi, kad ne radi? Ne. Nisam, jer često puta bude spustena rampa, a voza nigde nema. A nekad podignuta rampa? Podignuta rampa, voz da prođe, to nisam primetila. Ima i to? Ali ima sigurno, ali više puta se desilo da ovaj rampa bude spustena, voza nigde nema i onda kola zaobilaze rampu. A rampa stoji dole? Stoji dole. A voza nema? A voza nema. I ko je disciplinovan, on će čekati po sat vremena? Tako je, ali već kad ljudi vide ono da prolaze drugi, onda krenu i oni i tako. Dobro, mnogo vam hvala, oprezno sam. Uglavnom funkcioniš. Eto kako ko. Sad nema ni voza, ni rampa, nije spuštena. Dobro. Dobro, ali nije dobro. Dobar dan. Pretpostavljate što vas zaustavljam. Jeste sigurni uvijek u ovu rampu ili ne? Pa nismo. Nekad kažu spuštena, a voza nema. Da, i obrnut. Je. Sinoć je bilo tako. Sinoć? Da. Dugo vreme, sigurno sat i sat i po nije bila. Tu sam prošao, a gore nije spuštena bila, nije bilo voza, ovdje je spuštena bila. Ja sam dobio sinoć snimke baš to, da je bila spuštena, da voza nema. Da. Da, da. A gore je bila podignuta. Da. I uvek morate da pazite i kad... Da, da, pazimo uvek, ali... Da, i ako je rampa postavljena, moraš uvek paziti tu na... Kad smo videli da nema, ne znamo gdje se to podiže, onda ljudi su počeli da prolaze i mi smo prolazili. Da, kad je podignuta, ne znate da li će voz proći ili neće, uvek oprezno. Da, pa možda... Malo je rizično. Ali često se kvari, kažu. Često. Često se kvari, zato što, ja mislim, to je slabo postavljeno, treba da ga... Dobro, izvinite što vas uznemiravam i sreća nova godina. Sve najbolje.